Ajde, ulazi vamo, pravim roštilj. Stizam. Ajde, više sam ti kupio telefon. Jel fiksni? Ajde. Lele, teše ga stroši. Alo? Ajde bre, dolazite, ovo gotovo bre. Stižemo bre. Ajde bre, čoveče, ajde. Lele, za malko da ga zapalim. Abrelče, dođeš bar ti, ovi mi iskulirali. Neću. Nećeš, a? Ma sad ću ti strošim bre ovaj telefon bre. Halo. Ovo se ne može ni strošiti. Ovo ću si sad samirem. A ti si tu bre. Pa ja sam tu bre. Pa gde si bre bila do sad? S tomu honora. Nebitno je gde sam bila. Daj mi moj telefon. A, telefon hoćeš, a? Hoću. Evo ti bre telefon. E pa sad neću. Džabe me bre Seku gađaš. Ovaj telefon je uništiv i neudavljiv.